Nalazimo se u odeljenju 8.1, koja broji 27 učenika i razrednog starešinu Dragana Kaplarevića. Ovih 8 godina su jako brzo prošle i došao je kraj. Hoću svima da poželim da upišu svoje željene škole. Nalazimo se u odeljenju 8.2 Ivo Lola Ribar, razredni starešina Darko Nikolić. Ima nas 27, družimo se ovde već 4 godine. Želim svim drugarima da upišu željenu školu. Smo tri u Dobroljupcima, u odeljenju nas ima petoro. Bilo nam je jako lepo za ove 4 godine, mada mi se družimo još od prvog razreda. I želela bih da moji drugari lepo urade završni ispit i da upišu željene škole. Nalazimo se u Lačesledu, u odeljenju 8.4. Ima nas 9 učenika, razredni starešina Ivan Radenković. Želim drugarima da svi upišu željenu školu, ono što hoće, ono što su planirali i da se lepo rastanu. Nalazimo se u odeljenju 8.5, u Gornjim Zleginjama, izdvojeno odeljenje. I naš razred je Goran Milovankić, Goša. Družili smo se 4 godine i želimo našim drugarima da upišu željene škole. Thank you.
No sabes el final y te asusta lo que les hace la vida. Es cuando naces, ya te expones al dolor y de a poco y con valor logras crecer. Cómo libra el corazón, nos enseña que hay temor, que hay fracasos y maldad, que hay batallas que ganar. Y en cada página el amor nos convierte en luchador y descubre su sangre. Soy Rosendan, Rosendan, Rosendan. Živela, živela, nesrećna bila. Živela, živela, nesrećna bila. Sada svi, živela, živela, i srećna na bila. Živela, živela, i srećna na bila. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nešto, u njemu se sve raduje. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nešto, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće, očo prolade, prozori su od marmelade. Tamo se poradi ono što hoće, tamo raste slatko voće. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo, u njemu caruje drugarstvo. Još jednom sreća rođena Sofiji, žive zdrava bila. Da, naravno, školovanje nastavite, da vas prati sreće i zdravlje i da ste mi lepi i nastavljeni kao danas, kao što večeras. Ćao, uživo. Hvala. Ime celog odeljenja 8.1. kako bismo vam izrazili iskrenu zahvalnost za sve što ste učinili za nas. Sećamo se prvog dana kada ste nas dočekali sa osmehom na licu, ispunjeni strahom i uzbuđenjem, ne znajući šta nas sve čeka u ovim godinama koje smo proveli zajedno, a dočekalo nas je svašta. Puno uspeha, padova, sreće i suze. Vaša posvećenost i strpljenje su nas ohrabrivali kad god smo se suočavali sa teškoćama. Bili ste tu da nas podržite i pružite nam reči ohrabrenja kada smo se borili sa gradivom ili se suočavali sa izazovima u životu. Nikada nećemo zaboraviti sve one posebne trenutke koje smo proveli zajedno. Od ekskurzija do kulturnih događaja uvek ste bili naš najbolji vodič. Danas, dok završavamo ovu etapu našeg obrazovanja, osjećamo se zahvalno i ponosno što smo imali priliku biti deo vašeg razreda. Vaša ljubaznost, stručnost i ljubav prema svakom od nas oblikovali su nas u ljude kakvi smo danas.
Iako ćemo krenuti različitim putovima u srednje škole, nosit ćemo sa sobom sve vrednosti koje ste nam predali. I za kraj, hvala vam još jednom, drag naši razredi Starešino, za sve što ste učinili. Eto, hvala na pohvalu, hvala na lepim rečima, Marija. Srećno. Prošle su i ove 4 godine. Prebrzo, jako nismo očekivali i verovali našim nastavnicima koji su to uvek spominjali. Kroz te 4 godine naučili smo puno toga. Glavna zbog lekcija našeg razrednog koji se trudio da od nas napravi ljude. Zajedno smo doživjeli puno lepih trenutaka, poneki loš, ali smo uvek imali osmeh na licu zbog šala našeg razrednog koji uvek znao da nas raspoloži situacija bila. Posebno bih se zahvalila našem razrednom Darku Nikoliću. Dragi razredni, sa vama smo naučili puno toga. Kroz ove 4 godine bili ste naš oslonac i ličnost na koju smo se ugledali. Sa vama smo spoznali ono najbolje i ono što bismo trebali izbjegavati za naše dobro. Naučili smo mnogo toga što nas krasi kao ljude. Vi ste bili osoba koja imala poverenje u nas kada niko drugi nije. Vi ste osoba koja nas je branila i čuvala nam leđa, makar kakav problem smo napravili. Pokazali ste kako da budemo jedinstveni. Učili ste nas da uvek oprostimo, jer nikad ne znamo šta novi dan nosi. I da je dobrota nešto što svako od nas ima u sebi. Hvala vam za sve čemu ste nas naučili i nadamo se da ste vi nešto od nas. I izvinite ako smo vas nekada uredili, jer nam nije bila namera. Uvek ćemo vas sretati i biti zahvalni. Sam da ću stvarno nekome od vas da nedostane. Makar tebi, Janu, što si čitala, a? Šalim se, naravno. Znam da ću da vam nedostajem i nedostajet ćete vi meni. Zaista je tako. A šta reći na kraju? Uživajte u mladosti. Život je pred vama. Budite srećni, nasmejani. Sve ovo što je Jana rekla, zaista je tako. Budite dobri ljudi, ne brukajte sebe, vaše roditelje. A i meni. Uvek će ti biti Lolić. Živeli, deca. Svima. Slavim. Dragi maturanti, draga deca, želim vam da iz svoje osnovne škole ponesete najljepše uspomene, da izrastete u dobre i čestite ljude i da uvek pamtite sve ono lepo što ste proživjeli za vreme svog osmogodišnjeg školovanja. Želim vam mnogo sreće da upišete željene škole i što je najvažnije, da izrastete u zrele, ozbiljne i odgovorne ljude. Prvo bih htjela da se zahvalim našoj razrednoj što je bila tu uz nas i ovih puno godina i uvek nam je davala svoje savete i sa razumevanjem rešavala naše probleme. Ali moram da napomenem našu razrednu Angelinu Savković koja je tu sa nama bila 3 godine i ostavila jako velik utisak na nas i nam rešavala naše probleme koje smo imali. Hvala. Samo bih želela da dodam da odeljenje 8.3 zajedno sa mnom mnogo pozdravlja Angelinu Savković.
sam postala odeljenska starešina, a to je, vi ste bili prvo moje odeljenje. Niko nije bio srećniji od mene, posebno zato što mi je vaša učiteljica rekla da ste vi fenomenalna deca. I došli su i dve devojčice fenomenalne iz Vrmoša, kasnije se pridružio još jedan odličan dečak iz Vrbenice. Sastav odeljenja se menjao i ono što je meni mnogo žao ove večeri, zato što mi nismo u punom sastavu i nismo svi na broju koliko nas ima u ovom odeljenju. I mislim da ovo veče nije potpuno bez osoba koje nisu sa nama. Ali dobro, one su žive i zdrave, su Bogu hvala. Ja vam želim mnogo sreće u budućem životu. Da se život nagradi svim što je dobro i da budete uvijek zadovoljni sobom i da sledite sebe. Hvala. I pošto je nas devetoro odeljenje granicom, bilo nas je desetoro u nekom trenutku, mi smo se svi lepo slagali i uvek smo sa vama sve podelili, bili iskreni svakog puta. Vi ste nas uvek saslušali, uvek nas razumeli, pomogli, podrili i uvek ste nam bili tu. I pozdravljam vas sa nastavnicu Svađanu, koja je bila takođe dve godine naša razredna i bila tu uz nas. I pozdravljam vas da ona dođe i ovde. I hvala vam, jednu veliku hvala. Evo samo da poželim sve najbolje u daljem školovanju i u daljem životu u odeljenju 8.4. Bila sam u razredu na kratko, ali dovoljno da vas mnogo zavolim. Hvala vam. Za početak, dobro veče svima. Jako sam srećan što je meni pripala ta čast da vam se obratim u ime našeg odeljenja 8.5. Želimo da se uvek sa toplinom sećamo svojih školskih godina, školskih drugova i naravno nastavnika koji su nam uvek davali važne posticaje u životu i vetar u leđa za nove pobede. Rečima se ne može opisati zahvalnost koju vam dugujemo za sve što ste nas naučili. Posebno veliko hvala našem razrednom starešini Goranu Goši Milovankiću. Za ove 4 godine niste nam bili samo razredni starešina, već i najbolji prijatelj i drugi roditelj. Sada ponosno stojimo pred vama na kraju osnovnog obrazovanja, da proslavimo naše veče, pa da od sutra krenemo u nove pobede. Uvek ste bili tu za nas i u dobru i u zlu. Zajedno smo delili i sreću i trud. U našim srcima ćete zauvek imati posebno mesto i uvek ćemo vas se rado sećati bez obzira gde se budemo nalazili. Dragi naš Gošo, volim vas vaše 8.5. Kasti. Hvala vam, 8.5. Dublju ranu svaku matursko veče, bar za mene, svaka generacija ostavlja neki pečat i ožiljak na nama, vašim profesorima, učiteljima. Vi ste nešto posebno. Ima vas i dobrih i manje dobrih po ocenama, ali ste
svi postali jedni veliki ljudi u odnosu na ovaj peti razred sada. I za sve vam hvala, jedno stvarno veliko hvala, jer predivni ste deco bili i pokazali ste da ste jedan tim. I ja ću da kažem od jednog našeg predsjednika jednu rečenicu: volim i ja vas. Thank you.
ti dalje voliš, lako mi se ne gani. Ti ne dosadi. Ruka, prijatelja meni ruka, ajde reci da je voliš, a kad mi se ne gadi. Često, u prvom redu ti, u ljesu tani, moram te noćas gledati. Bilo bi lošije, da mi neko šije, šta bi ti kazali, i kad bi saznali, ja bi te ukrao, ja bi te ukrao. Thank you.
tek je pola dva, tu oko pola tri. Na vašu baka, na, koja sam pijana. Olje u srcu bo, olje ga puštaju, suze sve do pola sam pijana. A tek je pola dva, tu oko pola tri. Na vašu baka, na, koja sam pijana. Olje u srcu bo, olje ga puštaju, suze sve do. Ali ništa ozbiljno. I mene kada pitaju, ja kažem o žene, ali ništa ozbiljno. I kaže, sjedimo za isticom, čutim ja, gasimo se ako plamo vatru u grudima. Tebi ovdje oči bila ti sa njim, ja sa njom, samo da se nismo zreli preka stoli. Ja ne.
za neke polune stvari. Živeo brzo žestoko, jer brazo srce se hvari. Nisam izlutio da ću te noći nosi lako. Bilo je tako, baš se omak kaže. Omak zlogi se, bit će jedno drugo. Svašta bio sam, vine odno dugo. Omak zlogi se, došlo do pravog stoja. Nisam znao da i ljubav zvone svoja. Omak zlogi se. Dok nije došlo do mene i nekako stična sam bila i žela uvek od sebe. I sam nastupila da ću do noći pasti lako. Bilo je tako, baš se omaklo. Omaklo mi sve, bit će jedno dobro. Zašto bila sam, vidjela sve duplo. Omaklo mi sve, došlo do kratkog stoja. Raširila krila, kucija sa svih njih, kakav sam ja, zato sam ti ušao, samo da mi je lava. Kucija sa svih njih, kakav sam ja, zato sam ti ušao, samo da mi je lava. Žale, svi za vama žude, devojčice moja, vesela je bila. Hladno sad je sada, raširila bila. Emocija sve svi ti, kakav sam ja, zato sam ti dušo, samo ja. Ljudska sve svi ti, kakav sam ja, zato sam ti dušo, samo ja. Vesela i mila, hladno sam je sada, raširila krila. Ljudce sa si ti, kako sam ja, zato sam te dušo, samo da ja. Ljudce sa si ti, kako sam ja, zato sam te dušo, samo da ja. Evo jedne specijalne. Od Zorana Dubovca za sve maturante. Posebno za Doboljubce. Odviše nije bolo, to znaju svi. Priča kova grada, živ, ljudima je živ.
kad pomislim, a još se njemu nada. Ubio je moje srce ovaljo, a prodao je to moje dovoljno. I šta? Kad sam željno, je upoznao tebe i znam da volim kaj sveti, a stara kost kad promeni se mene. Dežuni osmeh kad god ti zatreta, malo dobine da kišu zvuše osmuši. Možda se stani pa nevjerno pred zapali, ako ti iskreno prave ljubavi zapali. Tebi, ja tebi, ljubav jesmo i mi nismo. Ti, tebi, ja tebi, da ne brojiš, da ne brojim, da ti neko po ljubci navoji. Ti, tebi, ja tebi, držali smo uvek stranu. Ti, tebi, ja tebi, zatražimo sve. Tek kad smo jedno ljubovili, vazduh i voda, sada je pitanje života, ne sloboda. Ti, tebi, ja tebi, doma sreće, do meni smo. Ti, tebi, ja tebi, ljubav jesmo i mi nismo. Ti, tebi, ja tebi, da ne brojiš, da ne brojim, da ti ne popo ljubcima moji. Ti, tebi, ja tebi, držali smo uvek stranu. Ti, tebi, ja tebi, zatražimo sve u manu. Ti, tebi, ja tebi, da ne brojiš, da ne brojim, da ti ne popo ljubcima moji. Voleću te, I'm
je, svoje krštenice pokrije, pokrije. Namo vama sve o svemu jednom reću, tako dola ceo život čemu kreću. A te će nema, a te će nema, a te će nema, a te će nema. Who's the star?
što nigde mi ne nalazi to što neke suzu pustinja imala, imala. Kompletni ništa ne znači tuma, a čelo se zavlači. U moje srce radjeno, opet ponovo. Volam sam jednu ženu mnogo leta pre, skratim se za ljubim u tebe. Ljubavi se vlaši, sve smo stari brana, a volim mnogo da te volim. Evo jedno kolce posvećeno je ženi.